Ako ne potpuni mir, nazire li se makar prekid rata u Ukrajini? Ima pomaka i ohrabrujućih poruka posle sastanka koji je održan u Istanbulu. Moskva kao prvi gest navodi smanjenje intenziteta napada na Kijev, koji je spreman na duge procedure do proglašenja neutralnosti. Svi se nečemu nadaju, Vašington ne veruje. Gde smo mi u celoj priči? Sve ima Željko Veljković. Prvi dan nove runde pregovora ukrajinske i ruske delegacije u Palati Dolmabahče u Istanbulu, ocena domaćina, ostvaren je najznačajniji napredak do sada. Ocena ruske strane, pregovori su bili konstruktivni. Ukrajinci kažu da očekuju garancije 8 zemalja za svoju bezbednost, zatim će svaki dogovor morati na referendum i zahtevaju da se pregovara u miru. Rusi to nude uz ograničenja. Zbog činjenice da razgovori o neutralnosti i nenuklearnom statusu Ukrajine kao i o obezbeđivanju bezbednostnih garancija za Ukrajinu ulaze u praktičnu fazu, Rusko ministarstvo odbrane donijelo je odluku da se radikalno smanje vojne aktivnosti na Kijevskom i Černigovskom pravcu. Nastavljamo sa razumevanjem da će relevantne suštinske odluke biti donete u Kijevu i da će se tako stvoriti uslovi za dalji rad. Ukrajina je spremna da pristane na neutralnost i da se obaveže da na njenoj teritoriji neće biti stranih vojnih baza, dok za Krim predlaže da se do rešenja dođe kroz pregovore u narednih 15 godina. Ruska delegacija predloge će preneti Putinu. Američki državni sekretar Antony Blinken poručuje da ne veruje u ozbiljnost ruske delegacije, jer po njemu jedno govore, a drugo rade na terenu. Šta god da bude rezultat nastavka pregovora, ukrajinska strana predlaže da se konačni dogovor postigne tokom susreta dvojice predsednika Zelenskog i Putina. Gde bi susret mogao da se dogodi, rano je za prognoze. Ipak, u intervju odabranim srpskim medijima, koji je izgleda zamena za tradicionalnu predizbornu Putinovu podršku Vučiću, šef ruske diplomatije na pitanje odgovara da bi Beograd mogao da bude dobra lokacija. Mislim da nije ostalo puno mogućnosti da se nađe pogodno mjesto za pregovore. Beograd bi teorijski mogao da bude jedno od takvih mjesta. Obzirom na naš stav za sada po ovo pitanje ove krize, ali mislim da je ipak Srbija mala zemlja i da u ovom trenutku ona ne može da ponudi ništa izuzev samoga mjesta održavanja. U oči početka ruske invazije i zagrebački profesor Fakulteta političkih nauka Dejan Jović predložio je Beograd kao mesto za pregovore Rusije i Ukrajine. Ali, da li Beograd ima diplomatske kapacitete koje je imala nekadašnja Jugoslavija? Ima li Tita? Nemamo. Nažalost, nemamo, zato što mi svoju neutralnu poziciju sagledavamo samo u kontekstu te vojne dimenzije, ali zaboravljamo da biti neutralan, biti nesrstan, kao što je bilo Jugoslavije, ne znači i odsustvo političkog stava. Mi to uglavnom se uzdržavamo i ne činimo, ili činimo na način kao što smo sad uradili vezano za Ukrajinu glasanjem za rezolucije Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, dok u unutrašnjem rečniku to što je pretočeno u samim tim rezolucijama, mi to slabo koristimo. Mislim, mi smo pri tome imali jednu odličnu izjavu, obrazloženje glasa, koje nažalost zbog kapaciteta ambasadora malo ko je razumeo. A kako razumeti druge poruke koje je Sergej Lavrov poslao u intervjuu koji diplomate ocenjuju kao stvar namenjenu za našu domaću političku upotrebu? Za NIS će, siguran je Lavrov, biti pronađeno rešenje, dok očekivanja od spoljne politike Srbije stavlja u ruke građana koji će u nedelju glasati. Ubeđen sam da srpski narod će nastaviti da napravi pametni izbor u svakoj situaciji, rukovodeći se pre svega svojim korenitim interesima. A da li je ovo poruka sadašnjoj ili budućoj vlasti? Ne menjajte svoju poziciju, jer vas toliko bratski volimo da vas iz zagrljaja nećemo pustiti. Diplomatski, verovatno jeste. Zato je ona jedna, tako da kažem, vrlo ono što bi se reklo trigger. Izjava u kontekstu pohvale onoga što radi Republika Srbija i njeno ponašanje, ali je isto tako ona daleko sežna u kontekstu pre svega onoga što mogu da budu rezultati izbora u Republici Srbiji. Zato smatram da je ona vrlo ovako, kako kažemo, osetljiva i nije slučajna data i nisu ti, taj intervju nije dat slučajno baš nekoliko dana u oči izbora. Ipak, za razliku od prethodnih izbora, kada je Aleksandar Vučić dobio direktnu i nedvosmislenu podršku Vladimira Putina, poruke Sergeja Lavrova ostavljaju mogućnosti za različita tumačenja. Željko Veljković, Newsmax Adria.